Ciao ciao, fermo. Non sto con te, beh. Ma... sto a sedere solo. Oh! Ciao. Hello there. Ciao. Stai ma. Mio Dio! Deste bre. Ciao, slušaj, da te pitam. Ajde. Da li ti radije? Da li ti radije? A možeš da... Da li bi radije da... Čekaj ste. Gde si, brate? Šta ima? Gde ste, bre? Šta je to bio, čeho? Šta je bilo, brate? Da si dobro? Ćao. Ćao. Šta ima? A što gledaš tamo? Gde ste, bre? Ajde opet. Kako je, brate? Evo! Šta si, bre? Šta se desilo? Ne znam, stvarno šta se desilo. Snimaš, streamaš, šta radiš? Snimam. Snimaš? Aha. Ajde opet, ja ću da uradim neka reakcija. Ajde. Ćao, čao. Šta ima? Ništa kod tebe. Pa... šta se desilo, bre? O! Ovo je isti čovjek. Šta si uradio? Pa, brate, to je bio prank. Prank! Šta se dešava, bože? Ludilo. Ćao. Kako si? Šta ima? Gde ste, bre? Ćao, šta radite? Gde si, brate, Srbinje? Iš... Ida ti, evo. Gde ste, bre? Gde ste, bre? Ida ti, evo, glavo da ti, evo. Ali kako si to, to si nekako uradio, kako? Ćao. Ćao. Šta ima? Evo. Ćao. Šta radite? Ćao. Eno, igraš futbol tamo sa sobom, bez. Ćao. Ćao, ćao, ćao. Šta ima? Odakle? Gde ste, bre? Jure, ovo pravi! No, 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 no! You had... You... Gde si, bre? Gde si? Gde pa je neko šutno sad ovo? Niko, nemo! Kako ti govoraš? Ili ti kažu, moja baba... Moja baba... Šta je to? Ćao. Šta radite? Ćao. Ništa ti. Ne seri. Ćao, ćao. Šta ima? Šta ima? Ovo ako nije YouTuber, ja znam. Ne, TikTok. TikTok je na YouTube, nešto je. Ćao. Ćao. Šta ima? Gde ste, bre? A, o, boj.
Šta ured Limbus? Mafijaza. Da li? Da li? Cii!